Što se tiče upisa, zbog toga očekujem kao i do sada da sva mesta budu popunjena u prvom upisnom roku, 180 mesta. Veliko je interesovanje za tehničku školu. Eto, kada ste već pomenuli upis, i to da kažemo, iz godine u godinu, pa preko 60% učenika imaju prvu želju u tehničku školu. Tako je, tako je. Znači, kada bi mi računali, mi bi mogli da upišemo 9 odeljenja sa učenicima koji imaju prvu želju u tehničku školu, upisujemo 6. I to samo govori o pritisku koji trpimo posle upisa, kada učenici dolaze i žele da se prebace u tehničku školu. Još jednom bih hteo da istaknem da je nama cilj da upišemo najbolje učenike u tehničku školu. I na kraju vaša poruka osmacima. Moja poruka osmacima je da idu na sigurno. A tehnička škola je siguran izbor iz više razloga. Prvo zato što pruža znanje i vještine koje omogućavaju sigurno zapošljavanje, a druga stvar, što je takođe bitno, i iz ove škole izaći će sa širokim obrazovanjem koje će im omogućiti upis bilo kog fakulteta. Druga poruka je da se ne plaše prijemnog ispita i nadam se da ćemo da se vidimo u tehničkoj školi.